I ćao narode, gledaoci, moji pratioci, kako god da nazovem, šta radite, šta ima novo? Evo, rešio sam malo da snim neki klip, sad je malo lepi sunčan dan, ali gledam sada ovako bolje da snimam klip ili sa moj čuveni kačket BMW, stavimo njega ovako opet i da snimamo klip, ovdje pušta neka muzika što nije copyright, dobro. Znači sad je nastavak video klipova na kanalu, snimam sam, kolega Žare nije tu. Semzejca smo zadnje izbacili, šta su izbacili zadnje Semzejca? Gledali ste onaj klip, nije bitno to. Sad šta sam rešio ovdje da snimim, znači došao sam, treba snimim dva klipa, ali prvo ovaj klip snimam. Znači evo bližimo se do 500 subscribera, još neki 7 ili 8 mislim da fale. I znači želim da se zahvalim na, kako kažem, na svim pratiocima što me prate, što me podržavaju i to. I onda ovako, šta sam evo radio? Znači ja sam rekao u komentarima svi da pišete ko šta hoće da snimam, kog šta interesuje, to jest da li ja snimam, da li je Žare zajedno, nije bitno. I sad su tu neki ljudi pisali komentari nešto da se snimi i ja ću to njima da ispunim. Sad ovako, znači ja sam to zapisao ovdje na papir, imam 3 klipa da se snime što je u komentari napisano i naravno ću to da ispunim kao što sam rekao. Znači ovako, to sam ja upisao, možda moj rukopis nije baš nešto, vidite. Šta treba snimiti? I onda sam ja tu upisao za kog i šta treba da se snimi. Znači ovako, idemo sad. Prvi klip koji treba da se snimi za Duću Kinga. Njemu sam prošli put snimao ono za akumulator koji ima u BMW-u. A sad on me pitao, ja sam nešto snimao za ovaj dugmić u BMW-u, nema veze. Sad ću detaljno za njega da snimim. Neću ovaj klip naravno da pričam šta ću da snimim. Znači on me čovjek pitao koji dugmići su za šta u autu. I onda u turbini da snimim i zamojcu ili tako nešto. Ja ću to da ispunim pa ću da mu snimim klip, neću sad. Ovako, za Kenan Jeffrena, on čovjek hoće da se snimi BMW audio sistem. Treći je Stefan Grubac, ili Grubač, kako god. Hoće da zna kako radi klima i napisao komentar tamo na YouTube-u, kaže duva samo hladno, nema grenje. Druže, to ću da snimim za tebe naravno. Pošto ja poznajem ovo auto, evo sad je 2 godine kod mene i ja ću to da snimim. Eto, znači ta 3 klipa ja treba da snimim i da ispunim ljudima želju, naravno. Samo eto, to zadnje SMZ što smo snimali, ali to je... jeste, setio sam se. Zabaravan čovjek, lud čovjek, šta da kažem. Čistili smo filter za vazduh Semzejca, nije bitno, ali eto. Znači čekamo tih 500 suba da dođu. Evo eto, ja se nisam nadao da će dođe do 490 i kusur subscribera, nema veze. Ne snimam, pa sad će u novembar bude godinu dana kako sam ja počeo da snimam, ali to bilo s Call of Duty, tu nema veze i to bez veze i to neki klipovi, ali ovako ozbiljno od kad počeo kanal da napreduje jeste kad sam ono s kamion počeo da izbacujem kako god. I onda poslije s autom ono i rekao sam, znači taj kanal više, ovaj kanal nije za igrice, razmišljamo, promenimo ime, ali još ne znamo šta da damo, koji naziv kanala da bude, nemam pojma. Ovaj klip će da se zove šta sledi u nastavku da se snimi, nema veze, eto ispričam to. Znači evo tu sam je zapisao na taj papir, rukopis nije baš nešto i ovaj klip je samo za to, u najavi šta će da bude i da ću svakom da ispunim u komentar šta napišem, naravno ako mogu da ispunim, ako mi sad neko kaže da supam BMW, to neću da uradim normalno. Ili bilo koje vozilo. Sad za 500 subscribera neću da vam kažem specijal koji će da bude, ali kad pređemo 500 suba, onda spremamo specijal. Šalim se, za 500 suba ide poklon 20 dinara. Šalim se, to je clickbait, kako oni zovu, nemam pojma. I ništa ljudi. Evo sad ću kažem od ova 3. Prvi klip, pošto mi je sad najlakše to da snimim, bit će ovako za
Canon Jefrena, BMW audio sistem. Druže, za tebe ide prvi klip će bude snimljen, a onda posle staje za Duću Kinga i za Stefana Grubača, Grubac kako god. Ali sad ide prvo za Canona, BMW audio sistem. Znači u klipu najavi sam reći taj audio sistem će da bude. I to je to ljudi, znači ovaj klip je obaveštenje, kao neko nije bitno. Ja idem pripremu da izvršim i da snimim BMW audio sistem. I tako. Ništa, znači hvala svima na podršci. Imate veliki pozdrav i od mene i Sokomen i od mog kolegu Žareta. I gledamo se u narednom druženju, ostatku druženja, sad ću još malo Nova godina, tu snega padne pa će tu nešto da snijamo koliko možemo. Trudimo se šta da se kaže i to je to. Dobro ljudi, znači obavezno idite like, share, subscribe. Još jednom hvala znači na podršci što podržavate kanal. Pretplatite se, subscribeujte kako god da kažem i mi se gledamo. Do tad, veliki pozdrav, do tad sljedeći klip audio BMW sistem. Pričamo o tome i snimam za ovog čovjeka što je hteo da vidi kako je to. Ništa ljudi, veliki pozdrav, evo like jedan od mene i tako. Ćao.